Dragi moji prijatelji, danas želim samo par nekih interesantnih crtica da vam navedem. I ono što je najznačajnije od svega jeste taj narativ, ta unutrašnja konverzacija koju vodimo sa samima sobom. Jer na taj način mi faktički preprogramiramo ili programiramo same sebe. Na koji način, pitaćete se? Pa na taj način što su sve naše misli, svaki put kada razmišljamo, evo i sada kada vi mene slušate, aktiviraju se, dakle, vaši neuroni, stvaraju se neuronske veze, odnosno neuroni imaju tu granastu strukturu i svaka misao su zapravo ti dendriti, te nove grančice koje se između sebe povezuju i mi stvaramo te nove neuronske strukture koje potom programiraju kako ćemo se ponašati u životu. Jer na osnovu toga naš mozak će filterisati, tačnije jedan deo mozga, ali ne moramo sada o tome govoriti. Na osnovu toga kakve su nam misli, kakve su nam verovanja, mi ćemo jednostavno početi da filtriramo sve one informacije koje nisu podudarne sa tim, a da primećujemo i čak malo preuveličavamo sve ono što jeste u skladu sa tim, tako da ćemo primećivati situacije, okolnosti, ljude, prilike koje su u skladu sa tim kako razmišljamo, na koji način verujemo i tako dalje. I daću primjer. I mislim da sam o tome već govorila, ali nikad nije na odmet pomenuti i više puta nešto što je korisno. Ukoliko živim sa verovanjem da me kolege na poslu vole, onda će moj mozak prerađivati situacije tokom dana i naglašavaće sve one okolnosti koje me mogu uveriti da me kolege vole i odbacivaće i smatraće kao ne toliko važno, kao ne toliko važnima sve one situacije, okolnosti, događaje koji nisu u skladu sa mojim verovanjem da me kolege vole. E sad zamislite ukoliko smatrate i verujete da vas kolege ne vole ili da se nešto negativno dešava u vašem životu. Dakle, mi sami sebe pomoću misli i našeg verovanja prosto programiramo na koji način ćemo posmatrati život oko nas. I zbog toga je jako važno kakav je taj narativ, ta unutrašnja konverzacija koju vodimo sa samima sobom. E sad, vezano sa tim, i vezano i nevezano, ali za mene vezano sa tim, jeste, sećam se jednog perioda kada sam čvrsto verovala da sam prosto rođena u veku koji nije odgovarajući za moju ličnost, da je možda bilo korisnije da sam se rodila u nekom drugom vremenu, u nekom drugom periodu. I mislim da je to prilično negativan, dekadentan način razmišljanja i znam da verovatno i neki od vas smatrate a ja sam suviše pošten za ovo vreme, ili ja sam izgubljen u ovom vremenu, trebalo je da se rodim ranije, ili ja sam suviše romantičan za ovo vreme. A znate, ne postoji čovek koji se rodi u pogrešno vreme. Svakoga je Bog doveo u tačno određeni trenutak u istoriji da bi se rodio baš tada u tom trenutku, da bi izvršio tačno određenu misiju koju treba da izvrši, ma koliko ta misija bila mala, srednja, velika. Ali svako od nas vrši uticaj na ljude oko nas i indirektno uopšte na celokupno čovečanstvo. Dakle, svako od nas je sa Božjim blagoslovom rođen baš u ovom trenutku u istoriji, tako da nije uopšte korisno misliti a ja sam potpuno izgubljena, trebalo je da se rodim u nekom drugom vremenu. Ne, trebalo je da se rodite baš u ovom vremenu i da poslužite baš takvi kakvi ste ljudima oko sebe. Jer ste korisni baš takvi kakvi ste. Ako smatrate da ste preosetljivi, da ste prepošteni, da ste previše romantični za sve ovo vreme, znajte da ste korisni baš takvi. Jer ukoliko poverujete tim dekadentnim mislima, rodila sam se u pogrešno vreme, onda će u skladu sa ovim što sam vam rekla na početku videa, vaš mozak da stvara određene strukture jednostavno će odbacivati sve ono što nije u skladu sa vašim mislima i postaćete neefikasni zbog toga što ste sebe programirali na negativan način
da niste dovoljno dobri za ovo vreme, dakle postaćete apsolutno neefikasni za ovo vreme. A mi bi trebalo da budemo efikasni, da možemo da ispunimo sve svoje namere, planove, ciljeve, zadatke i da budemo efikasni za Boga i u Bogu u ovom vremenu, u ovom trenutku istorije u kom smo se rodili. Sljedeća crtica jeste o rečima. Postoje mnoge divne reči koje govorimo sa samima sobom, koje iskazujemo i drugim ljudima. Dakle, sve ono što govorimo i ono što radimo je posljedica prvenstveno naše unutrašnje konverzacije, tog našeg unutrašnjeg narativa. I mnogi su divne reči. Reči su toliko važne. One su osnova naše komunikacije. One su te koje kada mi govorimo, onda se u našim slušaocima pale te neuronske veze i dešava se toliko fantastičan događaj u našem unutrašnjem tom mentalnom svetu da je prosto neverovatno šta ljudske reči mogu da izazovu kod drugih ljudi. I postoje mnogobrojne divne reči, kao što su ljubav, kao što su volim te, kao što su prijateljstvo, vera, nada. Ali danas želim da naglasim jednu reč za koju mislim da se ne koristi dovoljno koliko bi trebalo i ne koristi se dovoljno s obzirom na to kakvu izuzetnu pozitivnu akciju i reakciju izaziva i u nama samima i u našoj okolini. A to je reč hvala. Ne govorimo je dovoljno često, a zapravo kada kažemo hvala, mi se otvaramo za drugu osobu i mi smo pokazali da smo prvo razmišljali pre nego što smo rekli hvala. Jer niko ne može da kaže hvala bez veze, nego je jednostavno prvo malo promislio i shvatio da mu je ta druga osoba učinila nešto i zato mu i kaže hvala. I samim tim se emotivno otvaramo za druge ljude i za njihov pozitivan uticaj u našem životu. Reč hvala osnažuje prijateljske odnose. Reč hvala povećava ljubav između ljudi. Reč hvala povećava, osnažuje naš odnos sa Bogom i uvećava našu ljubav prema Bogu, što je jako, jako važno. Zahvalnost uopšte je toliko korisna stvar i o tome sam vam govorila u još nekom videu, ali kao što rekoh, nikad nije zgore ponovo pomenuti nešto što je korisno. Zahvalnost je toliko vredna, toliko korisna, toliko važna, a mi se mnogo puta ne zahvaljujemo. Postoje mnoge stvari za koje se nikada nismo zahvalili i drugim ljudima, i supružniku, i Bogu, na mnogim okolnostima koje nam se dešavaju. A kada smo zahvalni, mi zapravo smanjujemo nivo stresa u našem organizmu. I ja sam vam pričala da je izvršen eksperiment gde su ljudi samo 3 puta dnevno u roku od samo 3 dana, znači 3 puta dnevno po 10 minuta govorili zahvalnost. I nivo hormona stresa u njihovom organizmu se drastično smanjio za preko 20%, 20-25%. Zamislite kakav je to uspeh. I samim tim, kad se nivo hormona stresa smanji, to znači da se imunitet ojača. I zaključili su da se imunitet ojača kod tih ljudi za 30-40%. I ko što sam rekla već u jednom videu, da farmakološka industrija ima jedan lek koji može za 30-40% da ojača naš imunitet za 3-4 dana. Mi ne bismo ostali živi od njihovih reklama. A mi to možemo da uradimo samima sebi. Zahvalnošću, prostom rečju hvala. Čak i kada kažemo nekom slučajnom strancu, kad mu se zahvalimo zato što nam je dao prednost da prođemo na ulici ili nam je neko otvorio vrata ili na bilo koji način kada nekome kažemo hvala, nivo našeg stresa se umanji. A da ne pominjem ukoliko to govorimo ljudima koji su stalno uz nas i ukoliko zahvalnost na redovnoj osnovi iskazujemo Bogu. Dakle, ne mogu da naglasim dovoljno koliko je reč hvala veoma, veoma važna za svakoga od nas. Eto, toliko od mene danas i uživajte u ovom divnom miholjskom letu. Čujemo se uskoro opet i želim vam svako dobro i napredak
u Gospodu Hristu.